Stani da te pitam nešto sam. Pitaj dok se nisam onesvestio. Kaži mi gde ovde je suprotna strana ulice? Tamo preko puta, čoveče. Tamo su mi rekli da je ovde. Ma daj, bez Stari, samo još, koliko imam ovih čvoruga? 2. Znači još 3 Banderino kuće. Tako je, ajde. Srbija! Ajde. Oj, Srbijo, mati! Još 2 Banderino kuće. Dobar vinjak je. Gospodine, ne služimo pijane goste. Molim vas, napustite lokal. Ti neki zajeban. Vinjak. Rekao sam vam, gospodine, ne služimo pijane goste. Napustite lokal. Znaš šta? Šta? Ništa. Dobar. Izvolite. Vinjak je dupli. Alo bre, ej, rekao sam ti 2 puta, ne služimo pijane goste. Ajde sad lepo štrafta naprijed. Ja mogu da te pitam? Ajde, pitaj, ajde. Ima neka kafana u kojoj ti ne radiš?